Nemoj da dopustimo da nasilje nad ženama, da partnersko nasilje bude predmet smeha, poruge. Da to neko može da razume. Ne može se razume. Ne može dobije šamar samo kad zasluži. Ne može. Moramo da razumemo i da vi koji imate veći uticaj od nas iz vlasti stavite do znanja našoj zemlji, društvu u kome živimo, da nije smiješno. Da niko ko to radi nije frajer, nije muškarčina, nego je sramota to što je uradio. Ako treba da se ismeje, ismejte to. Nemojte da dopustimo da u medijima ismevamo samo dešavanje, žrtvu, da spustimo glavu. Važnije od svega je da pošaljemo poruku čitavom društvu. Bićete kažnjeni i ta kazna neće biti samo zakonska, kao što je kada napravite saobraćajni prekršaj, nego će biti kazna zbog koje ćete nositi sa pravom žig u društvu nasilnika, čoveka koji ne treba da bude, koji ne treba da deli ista prava u društvu kao svi ostali ljudi. I ne treba da se stidimo. I treba to da kažem. I da budemo vrlo glasni. Zato vas molim, izvinite što govorim ovako sa pozicije ministra unutrašnjih poslova, ali ja sam bio ministar rada, znam koliko je ovo bilo važno i znam koliko jeste važno i znam koliko je teško kada vam u sigurnu kuću dođe žena koja nema gde da ode, koja vodi dete za ruku. Ja znam kako je kada one ogromne dečije oči drže majku za ruku i nadaju se da će to mesto gde su došli biti mesto zaštite i da se više nikad neće desiti ni nasilje, ni vika, ni sramota.